Raspust je u toku, školske obaveze su odložene i sada školarci imaju slobodnog vremena na pretek. U centru Šida pažnju nam je privukla grupa simpatičnih, složnih dečaka koji su odlučili da svoj džeparac dopune prodajom raslađene limunade. Otkrili su nam kako je nastala ideja. Na ideju je došao moj drug Uroš Savković, a mi smo počeli da prodajemo pre 3 dana. Dobro, a šta je ideja? Zašto prodajete? Skupljate džeparac? Idemo napolje, onda to nam bude za džeparac. Da. I kako ide prodaja limunade? Da li ste zadovoljni? Super, zadovoljni smo jako. Tokom dana prodaju oko 15 litara limunade, a prolaznici rado podržavaju ideju jer se na ovakav način, pored simbolične zarade, razvija timski rad, sloga i međusobno poverenje. Vidim da su vredni i treba da se uče da rade i to je posao za njih upravo, znači da se uče da budu aktivni, da se okanu neki loši stvari i da se lepo u društvu druže i da im je lepo. Na licima ove male družine vidno je uzbuđenje i radost. Zdrav način života i timski duh složno razvijaju i na sportskom terenu. Ja sam čula da ste vi, osim što ste ovako složni u ovom preduzetničkom duhu, da ste vi i dobri fudbaleri. Da, treniramo fudbal. Da li ste i na terenu ovako složni? Da. Da, da. Ja. Ja. I još da otkrijemo tajnu, ko pravi limunadu? Pa pravimo uglavnom mi, a nekad i Filipova mama. Recept po kojem pripremaju limunadu nećemo otkriti. Sigurni smo da će vam više prijati da prošetate do centra grada i da uz čašu rashlađenog napitka uživate u radosti dečaka koje ste doprineli uz simboličnu naknadu.